Dobar dan, dragi prijatelji. Danas ćemo da pravimo riblju čorbu od ribljih glava, od šaranskih glava. Evo, pogledajte kako to lepo izgleda. Ima 5 komada, to su onako povelike riblje glave. I znači ovog puta nećemo praviti paprikaš, nego riblju čorbu. Ovih 5 glava je više nego dovoljno, ali i ovaj lonac je povelik, odnosno šerpa, pa će tu dosta da stane. Pored ribljih glava treba će nam ovaj začin za riblju čorbu. Tu u principu ima sve što treba, ima i suvi luk i paprika i sve to, ali pošto je ova količina veća koju ćemo da pravimo, morat ćemo još dodatno da stavimo neke namirnice. Ova 2 crna luka, dodat ćemo malo sitne paprike, malo tečnog paradajza i bibera. I posle ćemo zakuvati testeninu pred kraj. Šta ću sada da uradim? Sad ću sve te začine i ovaj crni luk da stavim u blender i da izblendiram. Prvo stavljamo ovaj začin, samo ga lepo ovako istresemo. Zatim ubacimo ovaj crni luk, stavimo malo sitne paprike, to je dovoljno, i malo bibera. To je dovoljno. Soli ćemo kasnije dodati i ovog tečnog paradajza. Istresemo da pokrije ovaj luk. Evo, celo opakovanje ćemo da istresemo. Tako. I još ćemo da dodamo malo vode. Evo šta sam sad uradio, sad sam sipao vodu u ovo i malo promućkao, pa ćemo da iskoristimo i taj preostali sok od paradajza koji je ostao, a i dodat ćemo ujedno i vodu. Evo vidite. Treba biti praktičan. Tako. Sad ćemo to sve lepo da izblendiramo. To je gotovo. Što lepo miriši, moglo bi ovako da se jede, verujte mi. Moglo bi da se pije ko sok. Sad ćemo to pažljivo da istresemo tu na ribu. Eto vidite, riba i kompletno svi začini u ovom soku. I luk i paprika, sve što treba, i biber. Sad ćemo naravno to da stavimo na ringlu da se kuva i dodat ćemo još vode, otprilike do ovde. Evo, ovo smo stavili da se kuva, a u ovo što je ostalo malo od ovog soka, dolio sam još vode i, što kaže, saprao da se to sve lepo iskoristi, i to ćemo sad ovde da sipamo. Tako. I naravno još ćemo dodati vode, pošto je ovo malo. Jer tu ima dosta ribe. Tako.
Dodat ćemo još kašiku soli. I to bi bilo to. Malo ćemo da promešamo ovako, pažljivo. Da se to sve lepo sjedini. I eto vidite kako je to sve jednostavno. Otprilike, iz nekog mog iskustva, ovu jednu riblju glavu kad pojedete sa čorbom i rezancima, to je otprilike dovoljno da se najedete. To je jedan dobar tanjir. Znači ima 5 glava, to je otprilike jedno 5 ili 6 obroka. Znači glave ove šaranske uopšte nisu zanemarljive. Tu ima dosta mesa u njima. Mnogi to bacaju i ne jedu, ali dosta mesa ima u šaranskim glavama. I u glavama od drugih riba, naravno. Može glava od smuđa, glava od soma, ali šaranska je najbolja za čorbu. Evo, sad smo promešali. I sad ćemo da pustimo da se kuva kad provri jedno 30 minuta. I posle 30 minuta dodajemo još testeninu direktno u to. Evo, dragi prijatelji, čorba je skoro gotova. Kuva se jedno pola sata, 35 minuta. Sada ćemo da stavimo testeninu. Otprilike pola kese, znači jedno 200 grama testenine. To će biti dovoljno. Tako. Još jedno 10 minuta da se testenina skuva i gotova čorbica. Evo, dragi prijatelji, ribja čorba od ribljih glava je gotova. Sada ćemo da sipamo tanjir. Moramo pažljivo da se ne prospe. Vidite kako su se glave lepo skuvale. Znači, prvo ćemo da sipamo jednu glavu. Pažljivo, ima i testenine. Kao što rekoh, jedna glava je dovoljno za jedan obrok. Jedna riblja glava, šaranska. To su sve šarani otprilike od između 2 i 3 kile. Sipamo testeninu. Vidite kako je čorba dosta gusta. Skoro pa kao paprikaš. Paprikaš je malo gušći. Glave su počele da se raspadaju i onda treba da se skida sa ringle. Tako. Znači, sipate jedan uz vrh tanjir i to vam je da se najedete. Pa da probamo. Lepa čorbica. Sad je malo vruća. Moramo malo da pirimo u kašiku. Vrlo fina čorbica. Osvežavajuća onako. Nije suviše teška, a opet ima jačinu. Šteta što niste tu da probate, da osjetite taj miris kao da ste na reci negde, pa da ste kuvali čorbu ili paprikaš. A to možete i kod kuće. Pa izvolite, prijatno.